Dobar dan, ja imam zadovoljstvo da vas pozdravim ispred Fondacije Novi Sad 2021, Evropska predstavnica kulture. Ja bih se najpre složio sa direktorom Kulturnog centra Bojanom Panotovićem da je upravo to bilo zadovoljstvo predstavljati naš grad u Briselu na temeljima toga što Novi Sad već ima. To je bogata tradicija institucionalne umetničke scene, alternativne umetničke scene i zapravo mi smo imali samo jedan odgovoran zadatak da to upakujemo i predstavimo na najbolji mogući način i ne samo u svetlu 2021. godine, kao što je direktor rekao, to je kulminacija samo jednog srednjoročnog perioda, petogodišnjeg plana, a ono zapravo treba da bude početak i nekog drugog, ne samo kulturnog, nego i kulturno-sociološkog, urbanog razvoja naše sredine. Takođe, Bojan pomenuo tradiciju samo kulturnog centra, pa ako uzmemo činjenicu da jazz festival ima tradiciju od 20 godina, ne možemo da ne spomenemo ni Infant koji je pokrenut 90-ih, pa ova tribina mladih koja je bila stecište najavangardnijih umetnika i mislilaca u periodu kada je nastala, pa onda imamo možda i najbolji filmski program u gradu, upravo u kulturnom centru. Samo ovde možemo da pogledamo najnovije evropske trendove i kinematografije koja je prisutna. I mislim da je to nešto što je prepoznato i od strane grada i od strane Evropske prestonice kulture. Utoliko smo mi već prošle godine započeli saradnju ne samo sa jazz festivalom, ali rekao bih sa Vesnom Kaćanski nekako najintenzivnije i to kroz dan Evropske prestonice kulture u okviru jazz festivala, dakle EPK jazz dan u okviru Novosadskog jazz festivala, pa smo i ove godine nastavili kroz podršku konkretno big bendovima iz regiona, iz Ljubljane, Zagreba i Beograda kroz projekat Bratski džez orkestri Evrope, podržavajući takođe i program festivala kroz umetničke rezidencije, o čemu će naša umetnica jasno više govoriti, i između ostalog bend koji bih želao da najavim, orkestar iz Izraela, Šaloš bend, možda bi posle Vesna mogla više o tome da nam kaže. Da ne bih više zauzimao prostor, mislim da treba prepustiti reč i umetnicima i ja vam se zahvaljujem.